Dobrodošli, dragi lavovi, na tarotoskop u otvaranje tarota za decembar za vaš zodijački znak porukice, koje kažu da će leitmotiv neki ovog meseca biti ovako pogled u prošlost i viđenje gde smo, šta smo i kude idemo. Takođe, dobit ćete sada i neku vrstu, da kažem, nečega što za vas ima sentimentalnu vrednost ili ćete se baviti nekim, da kažem, uspomenama. Možete sad naići možda na neko, na neki predmet, na neku uspomenu, na nešto što će u vama probuditi taj neki sentiment koji je možda do sad bio malkice i uspavan. Neke stvari definitivno ostavljate iza sebe, neku vrstu, da kažemo, ograničavajuće strukture koja je postojala u vašem životu ili na nekom životnom polju. I idete hrabro napred. Ovaj mjesec može da vam donese preokrete pre svega tamo gdje upotrebljavate najviše vaših veština, sposobnosti, znači bilo da je vaš neki domen kuća, dom, porodica, bilo da je domen neki posao, poslovne aktivnosti, znači zavisi ko ste, šta ste, čime se bavite, ali vaše veštine, vaše zalaganje, vaša energija sada okreće točak sudbine vaše na bolje. Idete u nekom željenom pravcu. Imate čak i mogućnost da pristupite nekom autoritetu i da dobijete podršku osobe koje imaju ono, neki autoritet u samoj svojoj poziciji ili imaju pristup autoritetima, znači neko će vam tu biti od velike pomoći, dobit ćete neke pravovremene informacije. Ovo može biti nešto tipa ponuda za posao ili poslovni zadatak koji će vam eto baš značiti dosta, znači nadređeni vam daje to neki neki zadatak u kome ćete vi i uživati ujedno. Također i neka prilika da se možda usavršavate. Ovaj period je jako dobar i povoljan za vas koji ste recimo na nekoj vrsti studija, ali ono negde ste pri kraju, znači spremate se da diplomirate ili upisujete neki master i tako dalje. Postoji velika mogućnost da ćete sada pronaći baš adekvatnog nekog mentora koji će tu biti za vas maksimalno i čak će vam možda i kasnije u životu nešto i pomoći. Ako ste planirali da promenite nešto, opet, u toj sferi govorimo o tom nekom visokom obrazovanju. Sad, treba razmisliti malo o tome, zato što promjene neke koje sada možda možete da unesete, što se kaže, na vreme, će označavati kojim će daljim tokom teći vaša budućnost. Tako da nemojte ih donositi na prečac, ali nemojte dozvoliti ni da neki vaši strahovi tu previše prevladaju, jer ovo je situacija gdje osoba stvarno želi da ide ka nekoj svojoj sreći i da dobro razmisli o sebi, svojoj nekoj situaciji i onome što će vas činiti sretnim i zadovoljnim. Znači, ovo su neke mogućnosti koje vam se pružaju gdje vi sad možete da napravite neku korekciju i da se odlučite za neki dalji plan. Bilo da, sad ne znam tačno koliko može tu da se neke promjene bitne unesu, ali nešto možete promijeniti što će vam eto pomoći da budete sretniji i zadovoljniji i da na neki način uradite ono što je dobro za vas. Znači, bitno je da vi budete sretni i zadovoljni, ne toliko vaša okolina. Znači, dobro je kad tu postoji slaganje, znači, ali ako tog nekog slaganja nema, onda tek pogotovo vodite računa da sebi budete bitni, jer u pitanju jeste vaš neki život. Tako da, eto, to su bile malo specifičnije porukice. A sad ovako, opšte, za sve što se kaže, definitivno imate mogućnost pravljenja dobrih nekih planova, imate, kao što sam rekla, opet tu neku dobru saradnju sa osobama koji imaju neko veliko znanje, koje to znanje primenjuju u praksi. Tako da, eto, ostvarit ćete svoje želje kad pratite neki plan, kada ste disciplinovani, kada se koristite i tim tuđim nekim znanjem, putokaz neki, možda neko baš da vam kaže koji je dobar za vas, znači neko ko stvarno zna, ko je profesionalac u svojoj oblasti. Ostavit ćete nešto po strani na pauzi. Znači, ovo je situacija gdje se sada možda da kratko viđemo sa nekim osobama koje su nam drage, pravimo neke jako lepe uspomene koje će tu ostajati da traju sa nama baš duže vremena. Tako da ovaj mjesec može da vam donese i onu neku priliku da shvatite upravo važnost tih nekih trenutaka koji su ne ponovljaju, jer u suštini znate onu filozofiju koja kaže da je svaki susret jedinstven i da svaki susret treba negovati, pa čak i sa onim osobama koje recimo viđemo relativno često,
ali svaki taj naš susret je jedinstven i neponovljiv i negujmo svaki taj neki moment. Ovo je prilika da, što se kaže, ništa ne shvatimo baš zdravo za gotovo i kao da se podrazumeva, već prilika da stvarno uživamo u svakom trenutku, u svakom kontaktu, konekciji, u svakoj situaciji u kojoj se nalazimo. Pogotovo kad su te neke situacije na polju tih nekih međuljudskih odnosa ili kad je u pitanju rada sa nečim što je nama bitno ili oko nečega što je nama bitno i vredno. I time stvaramo ne samo ovako lepe, dobre uspomene, nego oplemenjujemo čak i same sebe. I sebi time dajemo neki dobar zamajac koji nas vodi u neku sretniju budućnost. Gradimo svoju sreću i uspeh. Kad smo već kod tog nekog doma i porodice, vi sad tu možete uneti neke nove interesantne. Sad jeste ovo neka priprema za praznike i tako dalje, ta neka praznična atmosfera može sada da bude negde dominantna u vašem domu ili da vam iz nekog razloga upravo to vrijeme praznika bude nekako izuzetno značajno i bitno. Poslovno donosite neku dobru odluku za vas, uzimate da kažem neki projekat. Sad, čak i ako ste domaćice pa nemate ono neki bukvalno zvaničan posao, ali imate neki projekat na umu koji će vam doneti dosta ovako sreće i zadovoljstva u nekoj svojoj suštini i bavljenje tim nekim projektom, kažem, koji vi sami sebi zacrtavate, dajete ono, uzimate ga sami kao eto, nešto što želite da ostvarite. E sad, iz nekog razočarenja kroz koje ste prošli, znači šta god to bilo, na bilo kom planu da se to desilo, uspećete da izađete, da prevaziđete neki setback, znate, onaj korak unazad, e, to prevazilazite uz pomoć drugih ljudi. Imate podršku neku koja će vam pomoći da iz tog nekog razočarenja, da ga tako kažem, frustracije, izađete na jedan jako dobar način. I to će biti vama velika neka životna lekcija. I shvatit ćete negdje, naučit ćete nešto o sreći. Znači, bukvalno tako. Znači, šta je vaša sreća ili sreća samo po sebi. Ali naučit ćete nešto o tome. Razočarenje neka ostaju ta iza vas. E sad, ako ste imali priliku da ste pokušali da se ostvarite u nečemu, recimo imali ste neki poslovni poduhvat ili htjeli ste nešto da naučite, pa vam nešto ne ide, sada možete da sebi date neku vrstu druge šanse. Ovo se nekad može odnositi čak i na polje tih nekih romantičnih odnosa, bliskih konekcija. Znači, ako smo podigli te neke zidove oko nas, jel smo eto pokušali, znači možda imate, ne znam, x godina pa ste, ne znam, skupili hrabrost da uđete u neku novu romantičnu vezu nakon nekog raskida, pa ni to nije uspjelo, pa sad mislite da eto nemate sreće i da neće više ljubav biti ništa bitna u vašem životu. Znači sada dajete sebi neku vrstu nove šanse, znači sami sebi vi, jel rešavate da, zašto da ne, prihvaćate život na neki način ono, u svojoj potpunosti. Ljubav neka vam sada dolazi u život, ali ljubav koja će vam dati i neku veću dozu autonomije, neka ljubav koja vam daje krila, gde će biti baš dosta komunikacije, da sa tom osobom ćete se baš dosta dobro mentalno slagati, znači imat ćete slična razmišljanja. Neka. Čak kad krenete u istraživanje te konekcije, shvatit ćete da sa time ništa ne gubite. Već promjene koje dolaze sa tom konekcijom u vaš život su one koje vas koje vam štite ono što već dobro postoji u vašem životu. Znači, nećete vi tu ništa izgubiti, ali mogu da vam život na neki način učini interesantnijim i da ga oplemene. Znači, sa tom relacijom vi bukvalno ništa ne gubite, ni materijalno, ani emocionalno. Znači, ovdje može da bude samo neka vrsta dobitka. O, tako da, eto. Ako ovdje postoji nešto što vam donosi, znači neki materijalni ili emocionalni gubitak, znači to nije to, to nije za vas. I jako brzo ćete vi vidjeti o čemu se ovdje radi. Ali neka stvarno jako dobra konekcija ovdje ima veliki potencijal da se ostvari u toku ovog mjeseca za vas. Sad zavisi od vaše situacije, ovo može biti recimo i na polju nekog prijateljstva ili neka dobra kolegijalna saradnja i tako dalje. Znači zavisi od jel, vaše neke lične situacije. E sad, ograničenja. Ograničenja neka, sad ovo je malo i dublja poruka neka koja kaže da, pogotovo za vas koji ste zainteresovani za neku vrstu duhovnog rada, rada na sebi, ali koji ima element duhovnosti u sebi, znači ovdje može sad neki lavić da stavi na preispitivanje neka svoja duboka religiozna ubeđenja, uverenja koja je pratio do sada.
i da vidi ono gde je, šta je, na čemu je. Da li ste vi dobro razumeli tu neku vašu, da kažem, duhovnost, religiju kojoj pripadate i tako dalje? Ili postoji možda situacija gde se neki postulati koji su ono kao važeći možda pogrešno tumače, ili ste ih vi možda doživljavali na neki neadekvatan način, ili jednostavno eventualno to više ne radi za vas, jel? Eto, to može da se dogodi kao ovako mogućnost nekima od vas, dragi lavovi. Od tih nekih mnoštva obaveza uzmite ono što se kaže jednu po jednu. Nemojte previše tereta sad stavljati na sebi da se vaša snaga sad ne bi tu nešto rasplinula. Ali neka doslednost upornosti je ovde poželjna, znači odaberite jednu, dve, tri stvari sa kojom ćete se baviti, kojima ćete se posvetiti, ili ih nekako rasporedite u toku vremena, tipa ono, sa 3 sata se bavim ovim, sledeća 3 onim itd. Znači, da ne biste odjednom sve nekako na sebe, da se tu ne bi ne napravio neki mišmaš i da ne bi došlo do nekog malog kaosa i da vam posle treba baš dosta snage da vi to sve sredite i dovedete u red. Jer će biti tu dosta i nekih ovako ometanja. Pa sad, kad sve to lepo dovedete u red, kad sebe onako uravnotežite i kad nekako na dobar način isplanirate svoje vreme i aktivnosti i fokus vaše snage i energije, vi ćete postići onako neko veliko sretno zadovoljstvo i dobit ćete čak neku vrstu, ne znam da sam već spomenula, verovatno jesam, ali neka vrsta nagrada, finansijska nagrada koja sa sobom nosi tu neku emocionalnu komponentu, znači bit ćete vrlo sretni i zadovoljni upravo zbog te neke nagrade, tog nekog novca, dobitka, tog nekog ponude, te neke lepe jedno obilje koje vam ovako stiže. Znači, ovde vidim da je to materijalni uspeh neki, znači novac neki konkretan ili postignuće neko, ali nosi i veliko emocionalno neko zadovoljstvo. Znači, ovo nećete samo deliti sa samima sobom u 4 zida, nego je ovo nešto što ćete onako proslaviti malo ili podelit ćete tu neku dobru vest sa drugim nekim osobama. Dolazi do neke velike čak i jasnoće. Vidjet ćete koji put za vas nije dobar, a koji jeste, gde možete da ostvarite vrlo uspešnu saradnju koja će proširiti vaše horizonte, koja će vam doneti tu veću neku ravnotežu, samopouzdanje, stabilnost u vašem životu, na čemu vredi raditi, šta treba gajiti, koje konekcije sada treba praviti, gde vi imate nadmoć neku, a gde su osobe koje vas mogu malo iznenaditi i poremetiti. Naravno, prijateljstvo neko i dobronamernost je vrlo važno, pa čak i u onim vezama koje postoje već duže vremena u vašem životu. Znači, bukvalno, akcenat jeste na prijateljstvu i dobronamernosti, prvo i pre svega, a posle sve drugo. Tako da, eto, možete imati neke vrlo interesantne uvide i mogu sada da vam se i otklone neke blokade upravo u toj sferi neke saradnje sa drugim ljudima, partnerski odnosi svake vrste, međuljudski, generalno i prijateljski. Tako da to je neki akcenat na tome i uticaj koji ti neki ljudi imaju, osobe te neke koje imaju. Ovo se označava čak i na onaj segment tipa profesionalnih usluga koje vi nekom pružate ili koje neko vama pruža. Tako da, ono, da li vam je frizer dovoljno dobar ili nije. A naravno i malo i bitnije neke usluge koje vam recimo drugi ljudi pružaju, tako da eto, to ćete negde vi procenjivati i donosit ćete neke dobre odluke i bit će tu nekih malih transformacija, ali opet bit će to sve nekako u vašu korist, jer odluke su negde opet na kraju krajeva vaše, tako da eto. Hvala na gledanju videa, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.